Značaj ovog testiranja na B i C hepatite je u stvari za one koji imaju prikrivenu tihu infekciju u organizmu, zaraženi su, a nemaju nikakve simptome ili ne registruju, pa bi trebalo i da urade povremeno jetrene enzime i da se testiraju na hepatit. Mali broj, samo 10% ljudi u svetu i u Srbiji i kod nas zna da ima hronični hepatitis, a samo 22% se leči. Znači, mnogo hepatita hroničnih postoji nedijagnostikovano. Pričamo uglavnom o hepatitima B i C, gde je put prenošenja ili seksualni, ili putem nesterilnih igala, ili instrumenata, ili već isti putevi prenošenja kao kod HIV-a. Simptomi mogu uopšte da se ne pojave. Ako se pojave, to je već akutni hepatit.